Znači, neko da sklone u odnane, možda. Čekaj, ti da pročitam pitanje. Da li se muvate vas dvoje ili Palčice i Petrući? Peco, Brezkvico. Ja se s njom ne muvam sigurno. Ona gleda u Bilala, gleda u mene, gleda u Petruća. Ja mislim da ona treba... Ja mislim da ona treba da ostane pri Petrućiju tamo. Petrućiju se stvarno i sviđa i mislim da bi bili stavni. Ako kod Petrućija nema zezan, pa to da, ono pamprči. Ja mislim... Ja sam juče ovo što se... Da, noć, njega ne zanima. A evo, oče noć, nešto da kaže. Ma da. Zvoli Palčice. Ja sam rekao... Da mene tiče, Peca, ja se ne muvam, a muva on mene, nekim glupim porama. Daj da subim. Peca, muvaš je. Kako? To je li istina? Jeste, to si u koji će vide. Kako je muvam? Pa čim si tako fin prema njoj? Ja sam tebi to... Zorka, a šta pričam? Dobila sam to, ne znam kome sam sve rekao, ovo sam rekao Zorici. Miljane! Alo, meni je Neca rekao... A Neca nisam ja! Ne, rekao je da si ti sprema na žurci, sinoćnoj, da se smuvaš sa njom, da ste se tako dogovorili. A vidi kako me rođeni brat... Majke mi moja, obogam! Kako je rekao da... Ja rekao Zorici, rekao Sanji, da mi devojka nije u interesima. Jume! Vidi šta si mi uradila, ej. Rekao si da imaju dogovor da se smuvaju na žurci. Ne, meni ona nije interesantna. Majke mi je rekao, evo ne laži majke. Evo, Petrućija si me pitao ti da mi se sviđa pasiti. Da, da sam ih forstirao da se smuvaju. Šta sam ti ja rekao? Rekao si da, vrati. Ne, Boga mi rekao. Petrućiju, bit će ti vrati. Boga mi se rekao. Vidi ga. Neko. Petruću me zezva, ono je isto Petru, kada ne siđa mi se slobodno muvaj, brate. Ovo me sada ometa. Ovo me mediokritetu mi sada kradu kadar. Nisam ovdje ribu da biste se mi polivali. Polila je. Dobro je, ljudi. Ajde, smirite se s polivanjem. Zadugari. Naspi vodice, ali vruće je obavezno. Tako je, vruće. Ode opet 50 evrića. Okej, ajde, smirite se malo. Milan, ja sam rekao ovdje da mi devojka nije simpatična, mislim da je... Uhodi me konstantno, me uhodi sinoć kada sam na šutama, isprevrtao je pola torte na meni. Ja juče pričam, ja juče pričam sa Zoricom, ona dolazi da me udara, da me bije, devojka jedne... Kako si plakala? Zato što me je isprevrtao tortom. E, hvala ti, Zorica. Nisam! Jeste. Samo sam obrisala njegovu majicu. Eto mi je višla. Ne, ja mislim, ona i Petrući su slavili. Sladak par, treba da se... Pa jesmo, realno jesmo. Ona je ovdje sve momke muvala, mislim da najbolju prođu ima koji Petrući, da treba da tu... Ne muvam ja nikoga ovdje. Ona tu prođu, treba da iskoristi. Ona tu prođu, treba da iskoristi. Ja, ono, dođe, ona po neki put pita me nešto, ja izbjegavam i da joj odgovaram na pitanje. Ajde, mogu da sedem, više su glupi. Znači, muvaš se onda s Petrućijem, ili tako? Pa malo ga muvam, da, povremeno. E, hvala Bogu. Jel imaš prođu, šta misliš? Jel imam? Petrući, jel imam? Zeleno sve. Imaš zeleno. Imam zeleno sve. A znaš što je meni bilo krivo, Milane? Ona mene... Meni je bilo krivo. Ona je meni stvarno kao drugarica sam je zgotivio i to. Pokidaj. Danas se zavetela na Petrućiju. Tamo kao iz padobrana pade na Petrućija. Ja mi se tamo razočaram. Nije mogo da diše. Mi se tamo razočaram. Ivana kaži na Adam da je gotovo pitanje. Oni dalje čeka. A znate što je meni bilo krivo? Ona dođe kod Petrućija. Ja igram s njom i pravdam se Petrućiju i nabacujem u neku Valentinu tamo. Ne, nego si ti posvađao sinoć mene i Petrućija. Posvađao si na sinoć. Nije. A ja, i onda ja igram, ne znam, igram ja, ne, ona igra s Petrućim i ona dolazi pravda se meni spominje Sofiju unuku. Ne, nijedna se...